Koje je ovo cveće? Koje? Ovo. Ovo? Da. To su papričice lale. One cvetaju kao lale. Bude plot kao lale. Te visoke što su, a ove su ovo. Jel, tačno znate koje gde treba da bude po da, visini? Po... Da, pa evo, i sami vidite. Gde je povrće, tamo je cveće, gde je... Drugo i nemam samo povrće te papričice i to zbog njega, pošto je... Idemo dalje? Niste možda zapazili, jer ni ormani su preko 100 godina. Pa dobro, samo ormani. Da, dobro. Idemo dalje. Ovo? Ovo je kuhinjica letnja, sad je malo vrućina. Letnja kuhinjica? Da, taj kredena sam bila... Jao, partizan! Partizan. A, to ćemo da se mi... Šalim se, svaka čast. Nema problema. Svaka čast. On je bio rezedo, ono što, ona lepa sam ja. A ovo ste isto heklali vi sve? Sve. Pa, da mam posla od nekog da uzmem. Ovo je isto ono od čoveka onog sam dobro, kupila. Da. Ovo je šporetić, na njega i da, da, klasika, je dole u podrum. Samo ove mi kažete da na televizoru imate isto da visi heklano. Sve. Ja, bravo. Dobro. Evo, ovde je isto jedna... Upali imate. Uhu! Ovde je jedna ista trpezarija. Ovo je pravo bogatstvo. Jedna isto trpezarija. Da? Gde se ne služim jer ovamo obično jedna mora su sita. A vidite, vi ste ovde u trpezariji već to tipizirali. Da. Ovde je sito. Sita, ovo... Domaćice manje zbori. Da ti ručak ne zagori. Ovde kecelje imate. Da, ali ovo nisam imala. Da, kuvarice. Nisam imala mesta tamo, nema mesta gde da stavim, tamo su zabrani košulje i nema mesta, nego ga nekako skladiram. Pa, nemam više figurice, nemam mesta, samo negde stavljam. A ko kreira ovu izložbu, vi ili gospodin Pera? Samo mi njega ne spominjite. Gospodin, ne, ja samo sam njega ne spominjite. Vi niste krivični ovde. Ne. Ja sam tehničko lice. Tako je. Njegov udeo ja sam tehničko. Samo me kritikuje, pošto znate šta, ja sam 2013. izlomila kuk. Operisana. Puno zdravlje. 2015. ablaciju srca. 2016. drugu ablaciju srca. 2020. infarkt. 2023. lomljena ruka, 5 meseci u gips. Pa imali šta niste... Nema šta. I zdravi ste i ovako nasmijani. I evo, radim sa tom izlomljenom rukom i... Moram da dođem na jedno savjetovanje. Kako da se smirim? A, samo ću vam kažem ko je. Lorazepam. Hm? Lorazepam. Mene samo to smiri. Šta, šta? Lorazepam. Lorazepam, ma neću lekove. Ma nikako lekove. Ovo sam... Jao, i tu. Da. A kad pada kiša? Pa, zato vam on rekao, ja to unesem. Unesem to kad su oni sad dolazili, aha, ja sam isto to stavila. Da, da, a to je veženo. Postavka izložbe da bi se posetilo, je li tako? Da. Ovo je deda, ali bez glave, isto za ban. A ovo je moja mašta, na primer, deda svira u gusle. Baba je nosi jagnjence sedi, da, da. Prede, ove životinjice pored nje, žabe, svaka žaba čast. Pored nje. A gde ovo nađeste? A to mi je radio jedan Bora još pre, aha, 40-50 godina. Po selima ste isto kupovali, ili tako? Pa nisam, samo od njegove sestre, koje su onje iz Dojkici, pa sam od njih... A ove narodne nošnje? Pa to sam nabavljala. Posle su čuli, hoćeš li Sonja za 1000, hoćeš li za 500, šta će nam to, sve krva neće umrti, bravo, ovo, ono. Problem je u tome što ljudi ne razumiju vrednost. Ovo kad bi se sve sumiralo, pa vi ste milijarderka, ali pre svega više u duši bogati. U duši. Da.